Carl! Я не уверен, что он. Отец и дети. Упавьте, что вам скажет! Đorđe Ristić. Dakle, si rodom? Iz Pančeva. Zanimanje? Apotekarski pomoćnik. Pa priči ti mi za neka, ko vam kaže? Pa ću mi posle vidjeti to, Josto! Koliko ti je godina? 25. Šest. Jesi bio koji put osuđivan? Nisam. Prekidaj me! Jesi bio koji put osuđivan i zašto? Nisam. A znaš li zašto si u apsu? Ne znam. Možeš li ti meni reći zašto si ti uopšte i kojim poslom došao u ovu baš, a? A ne. To je... tajna. Pisi, Milis. Upitan, zašto je i kojim poslom došao u ovu sresku varoš? Okrivljeni izjavljuje da je došao po izvesnim tajnim ili same tajnim poslovima o kojima vlasti, jel mi, ne smeju znati. Ju, nisam tako rekao! Kako si? Ja sam tako rekao! Ja sam tako rekao! Ja sam tako rekao! Je to moja tajna! Da, tvoja! Da, bome da je tvoja! Ali sad, jel kad smo te ulovili, sad je i naša. Piši ti, Milisane, sve kako sam ti ja rekao, od reči do reči. Jeste, jeste. Josko. Ja, ovako, još. I ja, Količki je! A ti si taj, jedi to rupe moj, a? Ja. A ti si taj? A našao si kroz moj svet, a? E, mali si ti, sinko moj, da me ne probaju. Drugči, pa sad omisli za svi na kraj. Ajde, ti ćeš sveći. A gospodine Mičao, jesi počeo sa slušanjem? Jesam. Jel neko ima prezime godine? Jeste! Jel, o... Prisutni građani, kape, da spodine kape. Prisutni građani, da rekao da drže jezik za zube, Mičao. Rekao sam. Obesit ću vas za jesik ako čujem da ovu državnu tajnu kršnike potavši. Da smo! Ja priznajem ništa. Pa priznaj, naravno da priznajem. Priznajem ništa! Priznajem ću neko. Priznajem ću neko što naravno priznajem. Ako mi priznajem, ti ćeš priznati. Jer ja sam već javno gospodinu ministru. E pa naši, ti sad će govoriti nego što sam ja već javno gospodinu ministru. Joso, trzi ovu kaku i daj ga ovamo, molim ti, dobro ti ga ovamo. Ide Mičo, prošite ti njemu kako sam ja ne grapisao ovo gospodinu ministru. Molim te, a ti da slušaj, pa sve posle od reči do reči da mi ponoviš na sadržanju. Jasno! Jedno Joso. Čitaj Mičo. Gospodinu ministru unutrašnjih poslova Beograd. Molim! Uloživši nečuven trud i požrtvovanje, uspeo sam uhvatiti lice o kome govori vaš telegram. Prilikom hvatanja izložio sam lično život opasnosti. Pa šta ćeš, takav sam ja. Jer je zlikovac nasrnuo na mene. Jesi, čuti, jesi. I tek posle očajne borbe uspeo sam ga, ma koga si ne ti zavarao? Sjepre Mičo, pa ko je bio centar? Reci mi, molim te, ko je bio centar? Gospodine Miličo, reci mu, ko je bio centar? A meni si ni bio na licu mesta!
To nema veze sa krivcem, bio ja na licu mesta ili ne. Važno je da je vlast bila na licu mesta, jel tako? Tako je, gospodine kapetane. Pozdravljaj, ali gospodine kapetane, ja se nisam branio. Ja se branio, gospodine kapetane. Ja se branio, gospodine kapetane. Čitaj, čitaj ti, gospodine kapetane. Iz priznanja izlazi da je on nihilista. Piši, piši, kako dalje, piši to. U vezi sa najvećim inostranim revolucionarima. Nisam je ne zašto kriv. I da mu je namera bila kako državu, tako i dinastiju baciti u vazduh. Tačno! Iz pisa nađenih kod njega jasno se vide te njegove namere. Molim, za dalja upusti. Molim, jesi li čuo, sinko moj? E pa ne možeš mi sad drugčije govoriti nego što sam ja već javio gospodinu ministru. Jeste gospodine ministru zapisao da je on priznao sve? Nisam ga još sve pitao. Ja, jesi ga pitao sve po zanimanju? Apotekarski pomoćnik. Šta reče prijatelj ovaj? Apotekarski pomoćnik. Apotekarski pomoćnik.